Ljudi, danas u Madfootu pokušavamo da dobijemo Liga 1 tim, ali ne samo Liga 1 tim, nego pokušavamo da dobijemo što više Paris Saint-Germain igrača. Tako da uzimamo formaciju 4-3-3, kao što bi svi uzeli. Da li ovdje ima i Liga 1? Naravno, Verratti. Hoćemo da idemo od napada ili od odbrane? A ići ću od napada, pošto tu ima nekako više šanse da dobijem iz Paris Saint-Germain. Aj, molim te sad Messi, molim te Messi. I... Messi! Ljudi, nije najbolja kartica, ali Messi je Messi. Messi je Messi, ljudi. Ovdje malo slabiji igrači, Werner, koji nije Liga 1. O, šta je ovo? Bro. Ništa, ali imamo Messi i Verratija, što je odlično. Pa makar mi daj Ligu 1, šta mi daš Kantea? Brate. Ova igrica nameštena da ne mogu da dobijem Ligu 1. Pogledaj. Neće mi da Ligu 1. Sad me baš briga šta uzimam. Ću da uzmem najgoru karticu ako treba. Šta? Ljudi, mi moramo ispočetka. Ljudi, morali smo opet ispočetka da idemo zato što uopšte nije mi davalo Ligu 1. Evo ga. Sergio Ramos kao kapiten. Naravno, brate. Em je Liga 1, em je Paris Saint-Germain. Tako da, odlično. Di Maria Messi! Messi, Ankara Messi opet. Znači, Messi mi samo upada ko da je... Ne znam nije šta. Liga 1, da li mi izašla? Nije mi izašla. Sad mi samo treba Neymar. Da. Neymar kao što sam i mislio. Neymar ne najbolja kartica, ali Neymar je Neymar, ljudi. Neymar je Neymar. Znači sad mi je dalo Neymara, Messija i Sergio Ramosa. Ovdje imamo više Lige 1. Uzet ćemo Shaqirija. Ne znam da li se tako izgovara, brate. Ne znam ja engleski. De Bruyne. Di Maria upada lagano. Znači od Lige 1 najviše imamo iz PSG-a, što nisam očekivao. Nesta. Ovu karticu, ovu ikonu u stvari Koemana nikad nisam koristio, tako da znam da je pored nje Liga 1, ali ovo se važi u sve lige, tako da uzimamo njega. Daj mi sad nešto iz PSG-a! Marquinhos, ljudi! Marquinhos! Navas. Lagani Navas upada u game. Ajde vidimo koliko imamo iz Paris Saint-Germaina igrača. Navas. Marquinhos, Sergio Ramos, Di Maria, Messi i Neymar. Da li je moglo bolje da bude? Pa, da su mi dali Mbappe, bilo bi bolje. Ali, ajde, dobro. Pustit ću ih, nekim prođe sad, ali nadam se da više neće. Ovo mi daje chemistry, moramo da sklonimo De Bruyne. Šćežnji, Kostić, Rebić. Uzet ćemo Kostića jer je Srbin. Ko je ovo? Ljudi. Šta je ovo? Kakva ikona, ljudi? Nemam reći. Ljudi, nemojte da me hejtujete, molim vas. Ali ja ne pratim toliko dobro fudbal, tako da ne znam ko je ova ikona. Da li je napad, da li je odbrana, da li je šta. Stavit ću ja u napad, pa ćemo da vidimo dalje. 98 chemistry, ali nije ni bitno jer nećemo svakako da igramo. Nama je danas bitno da se stavimo Liga 1 tim. David. Ja znam da on stoji tu negdje sredina odbrana. Tako da, ne. 98 chemistry. Da će nam to nešto pomoći?
Možda umjesto Gabriela. Ne, ništa neće nam pomogne. Ne veze. Idemo dalje. Šta mi samo to daješ? Koje gluposti? Mislim, nisu gluposti. Da se stavljamo običan draft, bilo bi super, ali sad su to gluposti. Daj mi nekog dobrog, šta će mi ove gluposti? Kulibali. Šta mi daš, bre? Samo mi silu daje. What? Ništa. Ljudi, evo ga današnji tim, krećemo u draft. 188 ocena, što nije loše. I krećemo u fatalu. Da vidimo da ćemo pobediti. On je uzeo attack. Mi ćemo da uzmemo defense. Čekaj, šta je ovo? Dobro sam izabrao. Uzet ćemo odmah na početku... Koja je mana? Ljudi, šta je to? Hoćemo sad da uzmemo napad. I ja, brate. Ovo je neki odbrana. Ljudi, iznervira me. Trebalo da ga stavim u odbranu. Da uzmem... Ajde, pustit ću. Marquinhos za naše tajno oružje. Naravno da je bolje. Defend. To sam te čekao, brate. Pa naravno, brate. Uzmemo sad defend. Da li ima nešto bolje od defenda? Ne! Kako? To nije logično. Uzeo si defend, da? Sad imam loš attack. Vrlo loš attack. 86. Uzet ćemo Gabriela. To! Sad ćemo odbranu da uzmemo, pošto se tu bolje snalazimo. Au. Idi bre. Golman nam ništa nije poseban. Kako moraš da imaš bolje kartice? Hajde, uzet ćemo ovo. To bre! Ide gaz. Ide gaz, ladno. Aj, 88 defend. Znam da neće da prođe. Ladno prošao. Ja kažem, znam da neće da prođe. Nemam više odbranu. Brate. Sad će mi Neymar sve upropastiti, ali dobro. Ladno neće. Moja pobjeda, evo ga. To je to. Evo ga njegov tim. Njemu je baš dobar. Ali pobedili smo ga. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela, a mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!